koji možete da koristite za YouTube klipove, za streamovanje na bilo kojoj platformi, znači na Twitchu, na Hitboxu, na Ustreamu, bilo gde. Program koji je jako dobar za snimanje. Problem takođe kod snimanja, kao što je bilo i kod Frapsa, je to što su fajle jako glomazne, jako velike, ali je program jako solidan i za razliku od ovih ranijih košta manje. Na mestu broj 2, po mnogima najbolji program za snimanje jeste OBS, Open Broadcast Software. To je program koji je fantastičan, fantastično je urađen, možete mnogo stvari da menjate, stavljate, nameštate, da vi uredite vaš klip tokom snimanja onako kako želite da ispadne. To je program koji je apsolutno besplatan, možete koristiti i za streamovanje i za snimanje. Fajle su male, tako da nemate problem kao kod Frapsa i Actiona, tako što su glomazne fajle, tako da možete da ih držite na kompu duži vremenski period. Jedini je problem što znam gomilu ljudi kojima prosto OBS ne radi. Ja sam jedan od tih ljudi i zato je samo na drugom mestu. I na mestu broj 1 se nalaze dva programa, zapravo Nvidia Shadowplay i AMD Raptor. To zavisi od toga koju grafičku karticu imate. Ako imate Nvidia grafičku karticu, možete slobodno bez problema, potpuno besplatno skinete Nvidia Shadowplay, verovatno jedan od najboljih programa za snimanje. I pored toga što je apsolutno besplatan, i pored toga što vam apsolutno neće smanjiti FPS u igri ni malo, i pored toga što su fajle u principu male. To takođe važi i za AMD Raptor. Ja zapravo koristim AMD Raptor. FPS vam se apsolutno ni malo neće smanjiti, zato što da je vrlo jednostavno, zato što ovi programi uzimaju snagu od vaše grafičke kartice, ne od vašeg procesora, i samim tim vaš FPS će ili jako malo da se smanji ili kao kod mene neće uopšte da se smanji. Hvala vam što ste gledali ovaj klip, hvala korisniku Tebra Ja što je pitao koji je najbolji program za snimanje CSGO-a. Ja sam Ljuba, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali i komentarisali, vidimo se sledeći put.